znači Biza, znači Kristijanov jedan najbolji drugar, znači znaš ko sam, možda ne znaš, bolje da ne znaš, Mirza Hatiću. Već sam snimio jedan video gde sam te isprozivao da se bijemo ja i ti u Zadrugu 4, naravno. Ali nisi mi odgovorio, pravio se, kulirao si, razumeš, mislio si da si mangub, da si kabadahija, što kažu vaši tamo, bujrom, ono. Znači, srušio si krst, to ti niko zaboraviti neće, ali nema veze, pozdrav za sve erinaci. Ovo se odnosi samo na Mirzu. Mirza Hatiću, Biza ti kaže lepo. Budi miran, nemoj da talasaš, smiri se. Ako hoće da uđeš u Zadrugu, može, biraj da će da se boriš sa mnom, Biza, Ivan Mitrović Biza, nađi me, imaš me na Instagramu, ili s Kristijanom. Fair tuča, MMA, UFC, K1, Bloodsport. U Sarajevo da ti dolazimo nećemo, namestit ćeš neku igru, to je to, ta priča, znamo mi te vaše igre, 10 brata, vi imate tamo po 10 brata, mi tamo jedino poštujemo porodicu Spahovića, a vas ne.